Ja se nadam da sledeći put. Hvala vam mnogo. Radio je bio fenomenalan doček, hvala vam još jednom. I onaj kolač što sam dobio stvarno. Kapitenski, kapitenski. Znate da volim slatko. Ima dosta mesta za napredak. Mislim da smo mogli za nijansu bolje, ali na kraju i umor je učinio svoje. Pritom izgubili smo Lazića i Jovića za finale. Sigurno da bi oni dosta pomogli, tako da ne znam. Vidjet ćemo na sledećem takmičenju.